Ne, ostavi tu, Daliline. Cura, Dalila govori, Dino, ja tu stojim. A Irma, pa car, pa, ja, meni je ono neugodno. Razumiješ šta ti govorim? Ovo je što, došla Irma, još je puni glavu, Dejan, ono, ona vrišti u... Nisam ni slušao, uglavnom nešto je pametuje, nebitno šta. U tom trenutku, draga Irma, šuti, odmakni se. Nemoš ti imao ovdje toliko zlobi, to ono što je kao ja... Ja sam, ti znaš da ja nikad neću u životu pustiti ni tebe ni nju, razumiješ? Ma kažem ti, zato što znam da si tu, a... Pa to ti govorim. Imaš i snage i vode. Pa da, meni nije teško stvarno ni zbog tebe ni zbog nje. I ne radim to da bi ne znam ti šta bio ulizica ili nešto što me prozivaju. Radim zato što ste mi dragi oba dvoje. Ma pusti ti, to ću uvijek. Ha? A to ću uvijek. Pa dobro, evo ti spao ti jedan taj. Kako spao? Spao ti jedan, ja mislim. Da vidim. Nije, to je to. A onda ti ovdje od kreme krvava. Ne znam što što biš. Onaj, razumiješ? Krvna nos, brate. Od pritiska, brate. Uf, kako se loše osjećam, jer po majku. Vjerujem ti. Ali morate, sad sam deki njoj rekao. Morate izdržati, brate. A jebi, vidiš kako se napravio problem. Znam. Ako ste ustala posle 5 sati spavanja i kome da jebe mamu meni. Da. Jebe mamu tamo kome treba ne meni. Da. Sa mnom išla u ekonomsko. Da. Nisam ti ja dao izolaciju. Da. Kad ti znalo što nisu probudile meni, došla da je da pričamo. Nego guliš patku po dvorištu. Ajme me zajebavati. Znači, a onda lako na mene. A ja onda se suzdržam da prokomentarišem da ne bi bio surovo realan, razumeš? Da ne bi je doveo do stanja. A mogu da budem odvratan, znaš. Znam ja kakav ti možeš biti. Ajde bre. Ti možeš biti najbrutalniji iskren. Da je pokopaš, a neću. A nećeš. Znam. Neću da nosim na duši nikog. Ja ti kažem, evo, ja tebi i nju sam večeras obeću i tebi sam obeću. Kad god da vam nešto treba, tu sam. I nemoj se sikirati što se tiče toga. I napuši me i kad tebe i hoću spriječi tu nečemu, razumiješ šta ti govorim? Možete ja da te napušim. Ne, hoću ti reći kad te nekad i malo čvršće ufatim da ti ne dam. Aha. To ti govorim. Da. Ne mislim na ovako. Kad se ti zaletiš pa hoš razbit, pa te ja zgrabim. Ma ja ću se trudit sad da ne udaram ništa. Ne možeš, deki, ti ne smiješ više udarati. Deki, pogledaj se, evo vidi ti glave. Ovo ti, ja mislim da ti je ovo gotovo, ovo ti je do ovdje došlo. Ti ako sebi sad još jednom naudiš, deki, to će biti katastrofalno. Znam, ne možeš. Ne smiješ, deki. Ja razumijem šta ti govoriš. Ja znam da ti je teško, preteško, ali ne smiješ više sebi nauditi. Molim? Koliko meni srce pred emisiju? Pa pred prijateljstva, pa kad sam čuo za šta je bilo u ekonomskom. Znam, ja sam sam gledao... Otpili mi se cijeli svijet. Temperatura me udari u glavu. Tebi, Milan, kad je rekao da su oni pričali u ekonomskom, da je to sve desilo, ja sam oma pogledao u tebe. Jer znam kako je tebi. Ovdje tebi žaldac su, ovdje, jel de? Vrije ti unutra. Obrne me. Ključa, pa znam. Ali ti kažem, sve to... Ali ne smiješ sebi nauditi više. Ne možeš, brate. Pogledaj, stani sebe, pogledaj se u ogledalo, jebote, ti i to mrtvi, te jebo. Si normalno, ti moraš kapu nosit, budalo jedna. Hajde malo od sutra idemo trening, hajde, vidi, sutra treninga, ovo vamo, ništa se ne skira, ja sam tu uvijek, jes čuo? Hajde sutra ćemo kafica, trening, raspoloženje, razumiješ da malo žurka, tamo vamo, kockat ćemo, zajebavat se, može li? Eto, hajde. Nemoj zajebavati še. Dođi malo ovdje sad kod mene. Sjedi, pričaj sa mnom, sam. Neću sad tu da budem, doći će ona sad. Neću, otišla je, odneli smo mi stvari u izolaciju. Ući ona u kuću da se kupa, ima ona sad. Ali ne, dobro, evo vidi, kad ne bude... Samo da mi ne skoči za vrat. A neću ja dopustiti. Kad nje nema, dođi malo, pričamo, zajebajamo se, šprdamo se, ne, o futbalu, o žepču, o ne znam o čemu, o igricama. Ti znaš kakve su teme sa mnom i Mateom? Da malo odlutaš, da malo odmoriš.